Uspele su odbojkašice Jedinstva da finalnu seriju play-offa započnu pobedom na svom terenu. One su u nedelju, nakon velikog preokreta i prave drame koja je viđena u Staroj Pazovi, zabeležile pobedu nakon 5 setova nad ekipom Železničara iz Lajkovca. Velika je pobeda za nas, velika je pobeda za Staru Pazovu i za Jedinstvo. Ne mogu ništa im zameriti. Rećemo, bilo je mnogo grešaka, da, bilo je mnogo grešaka, a te greške su posledica neiskustva, nezrelosti, straha, jer mnogo je igračica večeras koje prvi put igraju finale nacionalnog prvenstva u mojoj postavi i ovo je velika pobeda za njih, veliko odrastanje i večeras nadam se da su se rodili neke novi budući lideri, budući šampioni. Pri rezultatu 2-0 u setovima za Železničari 20:16 u trećem setu, svi u hali su pomislili da odbojkašice Jedinstva neće uspeti da izbegnu poraz. Međutim, ono što ih je krasilo čitave sezone, pokazale su kada je bilo najpotrebnije, da su tim koji nikada ne odustaje. 5 odigranih setova, 130 minuta igre uz veliku podršku sa tribina bilo je potrebno za pobedu. Ekipa Železničara iz Lajkovca je zaista servirala fenomenalno. Imali smo prvo problema na prijemu, imale su zaista odličan blok i mislim da su se dobro spremile za utakmicu. Drago mi je što je ovoliki broj publike i ljudi došao da nas podrži. Zaista nam puno znači. Mislim da je pobedilo srce i da ćemo se još bolje spremiti za utakmicu u Lajkovcu. Ja mislim da je ta disciplina u igri, da je to bilo presudno. Oni su igrali disciplinovane, mi smo malo popustile, pravili smo tenke greške koje nismo smjela da dozvolimo, što je dovelo do ovog rezultata. Titulu prvaka Srbije osvojit će ekipa koja ostvari 3 pobede. Druga utakmica finala će se odigrati u sredu 24. aprila u Lajkovcu, a treća u subotu 27. aprila u Staroj Pazovi.